pijan duro, smrdonjo. Ustani da ona legne. Vidi, babo, u kafanu popi nešto. Pusti Maru da legne, viš da je bolesna. Neka, Sarina, neka, mi ćemo na zemlju. Maro, Marče, ne. Odi da ti zapremeš. Ženi se, pa onda raspolaži s nju. Barabo, neradniče. Kurvo muška. Maro, dođi kod mene. Ti si bolesan u mozak, Lezleboviću. Pijanduro. Maro. Maro. Marče. Ebe. Došao ti paket od Crvenog krsta, čekajte napolju. Evo ide ona. Sad će. Došla neka delegacija. Doneli cipele i haljine. Idi uzmi. Evo ide ona. Ide. Ustaj bre, čekaj ljudi napolju. Evo ide ona, ide. Vojo. Vojo. Svinja? Baš me briga. Jao, kuce ne seti smo, crknuće napolju. Kako da napreduje kad je vezana za drvo? Ajde, Rozik, ajde, ajde. Ajde, plako, posrće majku, ajde, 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 mala moja, ajde kod voju, ajde, ajde, de lala, de lala, izedem ti, Roziku, ajde, de lalka moje, Rozike, odi, Gudo, odi, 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 Gudo, vali gu jedan nož, nemoj, Vojo, nož, no šta nemoj, Vojo, nije Rozika za klanje, kak i nije, vidiš kako se dupe zacrvenalo. Spavaj sad ti se svinju kad nećeš sa mene. Daj jastu. Daj. E što ti je vreme. Svinje nisu za klanje, žene nisu za malanje. Pa gde si ti nedelju dana, stoko pijan? Pio sam na specijalizaciju, izvini. Uzimaš kaparu, a ostavljaš ljude bez glave. Sad će ga doglavimo. Maro, rukavice.